Danas sam u Požarevcu imao priliku da vidim obuku 274 naša vojnika, dakle specijalističku obuku koja je deo njihove obuke nakon osnovne i naravno jedan deo vojnika koji se osposobljavaju za buduće podoficire i oficire naše vojske. Ono što mi je važno da sam video zaista veliki elan i jednu prilično dobru posvećenost, rekao bih jedan dobar entuzijazam vojnika da nauče sve ono što im iskusni profesionalci iz komande za obuku svakoga dana pokazuju i imao sam prilike da vidim kako to rade i naši izviđači, i pešadinci, i artiljerci, tenkisti, oklopnjaci, svi ostali, dakle, veoma kompleksna, dobra obuka, čak i po ovako složenim meteo uslovima, dakle, po ovako velikim vrućinama, opet se vodi računa o vojnicima i vidim kod njih da su veoma zadovoljni time što se tokom služenja svog vojnog roka, a podsjetit ću da je najveći deo njih ovde na dobrovoljno služenju vojnog roka, da su veoma zadovoljni i obukom i kvalitetom smeštaja, ishranom i svim onim što su dobili od svoje vojske. Ja hoću još jednom da im se zahvalim na tome što su došli da služe svoje zemlje. Veoma nam je važno da što veći broj profesionalaca nakon toga nastavi, da oni nastave da budu profesionalci u našoj vojci, da nastave da budu vojnici koji će biti za ponos svoje zemlje. Ali sam zahvalan svakom mladiću i svakoj devojci koji su došli u našu vojsku da je odsluže da svoj dug prema otadžbini pokažu u potpunosti, da ga odsluže i da kažu da su imali tu priliku i tu čast da nose uniformu i na kojoj je zastava naše zemlje.